kakva je trenutna situacija kada je u pitanju Šumadijski upravni okrug? Šumadijski upravni okrug spada u grupu visoko rangiranih bezbednih područja. Stopa kriminaliteta u odnosu na drugi deo države je vrlo mala. Stopa rasvetljenih krivičnih dela je vrlo velika, tako da smo svi zadovoljni. Opet kažem, možemo da budemo srećni što možemo mirno da spavamo. Dosta se radi na preventivi. Da. Pre svega na preventivi mladih. Imamo te edukativne programe po školama. Vidim da su krenuli i po obdaništima od najmlađih dana, što kaže, tu decu treba edukovati kako da se snađu u određenim vanrednim situacijama, kako da se snađu uopšte u životu, jer deca žive ne samo u kući, nego i na ulici. Tako da su izloženi svim mogućim nekim negativnim stvarima koje se mogu desiti u ulici. A isto tako, nažalost, u našem okrugu smo imali do pretprošle nedelje vanrednu situaciju u tri opštine. Opet kažem, ti pripadnici sektora za vanredne situacije su tako skromni, tako tihi, kad je situacija redovna, a tako moćni, kad je situacija, nažalost, vanredna.